Nemaš? Da. Pravo na vrat. Ding dong. Ne, nisam malo piljačina. Dini. Pođimo u kraću staru, gde će da mi stari svira, da u zvuke violine nađem srcu mira. Mama uvijek zna što je dobro za njenu decu. Da rastu zdrava i da budu snažna. Tako je. Mama zna šta je Kinder čokolada. Čokolada posebno napravljena za decu. Svaka štanglica ima 5 kocki punih mleka. Čokolada očigledno bogatija mlekom. Kinder čokolada. Če na stadion, mi igrači na... Ako stvarno želite da obezbedite stan, najbolje je da osigurava Dunav. Glumačke svečanosti Milivoje Živanović, Požarevac. Od 30. marta do 4. aprila. Vreme je za fine stvari. Čuvena evropska marka. Ko su perfektni muškarci? A, evo moj slučaj. Nisam papučar. Gledam fudbal, razumem se u vino. I perfektno kuvam. Ali, kad kuvam, kuvam rašporetu na kom... Čak i moja žena dobro kuva. Ne, samo sam malo pripazio na ručak. Perfektni kućni aparat, Sloboda Čačak. Hej, devojke, zar ne mislite da je glupo što još uvek brinemo o neprijatnim flekama? Sada je Libres napravio efikat koji efikasno zadržava tečnost. Pogledajte. Da li vidite neke fleke? Sada uz Libres Invisible sa novim efikatom recite ne flekama, ne brigama. Iskreno rečeno, ja ti se divim. Ti si srećan čovjek. Radiš samo ono što voliš, imaš divnu porodicu i što je najvažnije, uživaš u svakom svom trenutku. Nalaziš svežinu u malim svakodnevnim stvarima. Uostalom, život se i sastoji od toga. Osvežite život, jer život je sada. Voda vremci. Gillette i ITM vas vode u Pariz na finale svetskog prvenstva u fudbalu, izazov vredan milion dolara.